Uz kompaniju Le Safre večeras ću ja biti vaš domaćin, a sudeći po onome što nas očekuje, ne sumnjam uopšte da ćemo svi uživati u večerašnjem programu. Hleb jesti nije neka majstorija. Hleb iz peći je mala majstorija. Hleb zaraditi je najveća majstorija. Moram da kažem da sam kao predstavnik kompanije Le Safre jako zadovoljan na kraju kako smo i organizovali uz pomoć i Unije pekara i našeg tima koji je predstavljao prošle godine Srbiju na velikom svetskom takmičenju Louis Le Safre Cup. Jako sam zadovoljan sa odzivom, jako sam zadovoljan kako je žiri radio, hvala vam na tome. Pokazali su zaista i da je moguće i u našim uslovima ostati nezavistan, izdržati pritiske sa strane različitih vrsta, znam sigurno da je toga bilo, i da donesu zaista nezavisne odluke ko je u kojoj kategoriji bio najbolji. Znam da smo okupili više od 170 profesionalaca iz zemlje. Atmosfera koja je vladala svih 3 nedelje je bila zaista više nego prijateljska među svim takmičarima. Za očekivati je takmičari da malo imaju podozrenje jedni prema drugima. Zaista je bilo zadovoljstvo videti da se upoznaju, da dele iskustvo, da dele svoje male tajne i mislim da je to suština ovakvog jednog velikog takmičenja i da će to pomoći ukupno pekarstvo u Srbiji da postane još bolje. Večeras zaista uživamo u društvu najboljih pekara Srbije. Nama u kompaniji Le Safre je veoma drago da je naša ideja da uživimo ovakvo jedno nacionalno takmičenje sa radošću prihvaćena i sigurni smo da će podići nivo pekarstva u Srbiji. Pekarijadu smo pokrenuli sa ciljem da prepoznamo i istaknemo najbolje profesionalne, ali i mlade pekare koji se tek školuju za ovaj posao, sa ciljem naravno da pokažu svoj talenat, umeće i sposobnost, ali isto tako i da svoje iskustvo podele sa kolegama iz struke. Kao predsednik žirija imam zadovoljstvo da kažem da ovako profesionalno takmičenje još nisam doživeo u Srbiji.